watch my father, yeah, he taught me how to win. Cop new Prada, money taught me how to spin. Waves like... Ja čujem njegov vum vum, rekao, ovo je Bambi. Čujem ja njega, rekao, ovo je Bambi. Dakle, osjetio si po zvuku na TV, ja. Ovaj se ne čuje. Ali ovo je specijalac. Ali ona, kako ona, ali meni iskreno kažem, ovo je za mene auto među top. Ne, Subaru je ekstra. Subaru mi je, ovo je meni top auto. On izgledom nako, hajde Subaru, imam ne, izgledom šta izgledom, pa kak i baš ekstra. Pogleda ga sprida. Onaj, ali... A ili ovo originalno? Šta je ovo? To, dobro to se polira. Dobro da ima. Ne možeš, ne možeš reći da nema. Neka guma. Da, pa gumirano je to dobro. To je gumirano. Da. Meni se ovo iskreno sviđa, samo što u Bosni. Niko ne zna Subaru popravljati. Nema dijelova i jel, pa nema svaki je Subaru četiri puta četiri. Ne, ne zna ni u Austru, tam niko. Ne, ovo je dizel, evo ovo je dizel. Ja vozim 40 minuta do ovlaštene. Do iduće ovlaštene. A nismo zabačeni. Ovo je baš pravo auto. Pravo familijarno auto. Da bi našao 540, da ti gledaš Subaru 2 litra. Ja bi si ono gledao, ne gledao. Sam je pola ne prošlo, sam je. A čekaj, ajde ovo ću sad. Jel ovo prava petica? To je petica jest, ali nije. Ne, nije. Znači ovo je najjači model, a da nije M. Sve u M optiki. Šatač 540, kaj je? Osta kumpova. Ovo je 4000 kvika. 4400. 4400 kvika. To moraš Asime iščupati. Češ mu srce moći iščupati. To se ne vadi srce. To mora morovat, mora sve, to je ljetni set za ovaj auto. Da. Zoma set, ha? Ja, ali to ćemo još popričat naknadno. Zato on ima zvuk, ja čujem njega. Ovo ništa od nas tada nisam ni čuo. Ništa ne čuje se, a dizela ne čuje. Kažu meni ovi kao da požuri kaj Asine, kaže u lajvu kaj čeka Asica. A ja, neću te oba mjestili naši. A mi imam 20 poruka, kaže, ajde kaj. E, eto Raja moja, evo došao je čovjek sad da ga onaj, da nas ne čeka. Evo, mogu se vidjeti, ja sam rekao uživo, juče isto jedan isto u Forci, jedni došli onaj privatno, nešto isto auto imaju raditi, jednom džipa, džip onaj Wrangler. Ja, pa pratim ja tebe. Većinu su džipovi neki kod tebe. Pa jesu, ono, većinu, eno i tom vidiš, eno, jedan džip, drugi džip, tu sve, ono, mislim, sve to auto. Jel ono sad sve za ratu? Jesu, sve ono, sve što vidiš, to je za ratu. Imam manj guta. Hoću vam doći na 2 godine za rej. Vidjet ću, aj tvoj lahak za rat, lakši je, mislim, ono. Nije koliko on auto, novi auto, a boga mi kad je nešto, pošto je onaj Land Rover, jer to je to onda, ili ovaj kamion sad što radim, jer to je malo... Da li je zbog dijelu, ili? Nije, već ono istrumni, pa moraš puno vati, mora ima puno zajbanci. Ja. To je to Raja, ovdje smo vidi sad da se ne mrzim, vidio malo unutra, onaj, pa vidimo se, evo imate veliko mahanje, pozdrav, i vidimo se Raja, aj čao. To je ljepši pilot. One što se vidi u GPK imam 4 komada. One su original. One su original, ali ima jedna... Kako misliš M? Koje su Felgeo? Ovo je Stalin 66, 17. Ono je Stalin 32. Ovo su 19. Ono su 18. 18. Originalne, ali ima Forason. Jel ti poznaš ikoga u visokom ko mora ispravljati Felgeo? Koji baš zna to. To znači one se mora odraditi. On će meni njih ispraviti što se tiče toga, nije to drugo. On će njih ispraviti onaj... On to kod kuće radi privatno. Eto, super. I on će njih upraviti da budu... Super. Baš. Baš sam se ono rekao, rekao Peter, rekao možda jel ti znaš ili ne znaš, rekao ako i ne znaš neko stane onda u autu. Ne, imam, ja ću ono Peter ću... A šta su me otrali na granici radi Felgu? Treba možda u drugoj turi dovući ili nešto tako ono. I pobalo. Na kraju kud drž ne daj 20 eura i kaže. Aj, aj pješi, aj, to je klasika, klasika u Bosni, to je normalno, to je klasika. Ali ja sam zaboravio evo da sam došao u Bosnu, ja kontam, gledam ja u njega, ovo meni, nisi skupan, a meni još što miguje, znaš, ako je ovo te rekao, na kraju ću mi čvati peder je. A vidiš ove kutije i sve unutra, to imaš originalne kedere i sve ovo okolo. Aha.
Znači da ne moraš kad budeš čupo. Jedino što mi nije došlo, eto, su ove gume oko ovdje. Evo ga. Ti kad njega budeš, znači, lakirao, ti što mora počupati ovako. To se ne mora, to je lijepljeno. Ima, jest, lijepljeno je ono. Da skin i ponovit ću mi nekako vlasti. Misliš da se da? Ako se ne natič, mi ćemo biti svakako u kontaktu. A dobro, mislim, nije biti. Ako ne bude, te gume nisu, ima jesu skupe, 70 eura je komada. Jednaka. 70 eura je komada ova. Ova, evo ova, ovaj keder, zadnji, to je ovaj zadnji okolo, on je 100 eura. Oko šajte. Ovaj gul. Dođe ovako, jednom dijelu, sad ću pokazati ovo. Evo ga ima ovdje. Drugi dio, u dva dijela. Ovo je donji dio. Aha, da, da, laj sam ovdje dođe. Laj, točno. Ona dođe 30-40 eura. I onda, pošto sam ja planirao da se čupa motor i sve. Što je svat motor? Hoću da ga prelakiram u drugu boju. To mi je želio. Ne možeš ovo izdati. Da vrati neko to kako treba. Pa zato što su nosači ispod, Asime, nosači ispod su isto kako bi rekli jako korodirali. Misliš onaj trak? To se ne vidi ovdje. Evo ovdje sad ću imati. Vidiš ti da on, tebi, da je u njega ovo razlika, ovo je kao mat, kao grundirum, a ovo je boja. Jeste. Tako bi ja i ostavio. Ja ovo unutra, ako će mene, ja ovo ne bi ništa dirao. Ne, ali ja bi ga prelakirao u drugu boju. Onda, bi mi, onda mi je loše ova boja da bude, da bude u ovoj boji, a ovo da mi bude u ovoj sivoj da ostane. A koji smisli u boji? Ja sam ti u crvenu da radim. Crvenu? Ide je crvena i ovo ide za. Ja ću ti ofarbati jedan dio crveno, stavit ću ovdje pored. A zašto ne mogli sve iščupati? To ja ne znam kog to mogu uraditi. Iskreno ti budem, da te ne lažem. Nesigurno mi je sad ovdje bilo kome da ja kažem. Hajde, pa vidim da čupaš one velike motore od kamiona i ne znam. To nije, kamiona on je na kamionu. VW, Golf, ono, to meni nije problem. A ovo... To je malo... Jer morat ćeš ti svakako dole sve skidat ono koliko sam ja vidio. Trapove misliš ja, to, jel? Jer nazad, onaj dio gdje stoji, znači zadnja osovina. Aksa, ja. Ima na ona dva punkta, ona tvrda, ja. Sa lijevo i desno. Onaj jedan lijevi je truo. Vidim da ga je ono počelo najedat. Evo, korozirat. Ja, i to se isto mora skidat. Nije problem, znači, jer, to, ali... jer i da nije to, i da nije to. Pa nije to ovdje ga je primio isto ovdje. E sad, ja ne znam ko bi se osudio da vari ovdje, a da ne odvoji tank. Rezervar. Yeah. Jel bi se ti usudio ovdje da ti znači ovdje pa, nešto zapalio? Može se ono, ne, ovo kad se izvadi, je rora dole. Sad ima gumeno crijevo koji ide direkt u rezervar. I to se blindira taj tamo dio, a ovo se sve oslobodi. Kontaktno. Taj dio, taj šlauf, eto što kažemo, šlauf koji ide u rezervat, do njega se to mora, ima tamo opcija da se skine, kad skineš taj dio, onda ti ovdje sve ono ostane clean i fry. A tamo onda ono zatvoriš, u smislu zatvoriš tu rupu, da ne bi unutra varnica ili nešto, prljavo da ne bi ušlo, i onda variš, dobro. Kad zavariš, onda opet ovo možeš vratiti. Dobro, dobro. Nije to, to nije, dajmo reći, veliki problem. Mi ćemo dozdo kakav više, je to više trapovi me, i to. Više me to, znaš, kopka, ako, kad već radim silno auto, da radimo ga, znači, kako bi rekao ono... Koji si htio ti crveni, ono, sigurno neko... Imola Road dvojka. To od, znači, Imola crvena, ti znaš njimački bolje od mene. Ja, ali čekaj, to je od kojeg je auta to? To je od BMW originala, od ovog. Ha. To je obična boja, nije metalik. To je ona unika konika. Ja, unilak. Ja, unilak. A dobro, ali mislim, ona je sa lakom, ali je obična crvena. Ala, eno onaj golf nako. Tak nešto, ja. Malo je svjetlija ona. Možda, tu je ta, slično je, da. Pa eto, nako, ono ti je Elbison 3D, Tornado Rot. Da, tak nešto, ja, tak nešto. Ja ne bi ovo oko motora dirao, a ti kako hoćeš, ali meni se to ne dira, jer da ti ovo sad ovako vratiš na fabričko stanje, sve kako je bilo, teško. Kudba da ti kaži. Ja neću te lagat, neću te petel, ja sam kao čovjek. Da je Golf dvica, nikakav nije problem. Pa Golf četvorka, nikakav nije problem. Ovo BMW da neko vrati ovo fino sve ovako kako je bilo. A kako ćeš onda odraditi donji dio? Donji dio se uradi. To nije problem. To bi ja vidio kako šta.
možda bi odvukao mehančar, da mi on, kad mi njega, hajmo reći, špricktujemo, nije bitno, njemu ga onda odvučem i u njega stoji auto na dizalci, skine zadnji prednji trap, ja onda rastavi taj trap. Dobro. I onda da, recimo, ja uspjeskarim taj trap, plastificiram. Dobro. I onda on vrati to. Dobro. Mislim, to je onda bi, onda bi, znači, po nešto najpametnije bilo da onda radimo istu boju. Jel da? Sivu. Pa šta će ako jer meni je ružno sad da ovo bude crveno, da mi ovo bude ostane vaka? Može se ono ovo malo poskidati u jednu ruku, farov će se vati ovo ono, znaš, i ovo je dio recimo malo zavratiti, šta ja znam, ali ovdje ovo, ba... Ništa, onda ćemo isto u boju, jer ne želim da budem raznolik. Ja da budem iskren, ja ne bi ništa dirao, ovaj me lijepo ba. Onda će ostati u toj boji, ja kažem, ako budem baš tijel mijenjan boju, onda će me ga jednog dana možda u foliju nešto raditi. Možeš ti opet ga u foliju, preko boje, možeš foliju ga opet, presvučeš ga u ono zbog ovo ću boju. I kad ti dosadi opet skinješ i eto, znaš ono crveno foliju. Dobro, onda će ostati u istoj boji, to smo onda dogovorili. Onda ne moraš dirati ništa. E, ja sam, ma dobro, ono, sad neće ni treba, ponio sam i ove lagere od motora, pošto ti ne nešto skidati, onda će to ostati u GPK-u. A što imamo ostalo da sam ti donio još? Donio sam ti ove vak, na primjer, ako ti bude trebalo, koliko ćeš skidati, ja ne znam da ti to imaš, ali evo, to ti je na poklon. A nije, nešto. Aho nema, ima. Imaš ti toga, jel? Imam ovo, evo, set ovdje, ima žabica. Žabica i to, pa dobro. Ja vjerujem da to lakirarima uvijek treba. Pa uvijek to treba, imam ja isto to i pakovanje isto to. A imaš, neka. Neki dan naučio, potroši se pa opet ono uzmiš, jer uvijek to treba i... Ja. To je... Tako da, eto, to sam, ne znam šta ima još od kedera, sve tu biti. Sve sam ti naručio, čak sam i onu zadnju ispod, ovaj ovdje. Kako se zove, blendu. Evo i ovo sam ti uzeo, tamo je novo, pa što? To sam ja mijenio na onoj 30 MBU. Jel ne? 160 eura na stavu. Tako i ovo bilo. Jel? Ja. Ja. Čak i ove, vidiš ove vese strana. Znamo mi oni mali, ali što je. Te sam naručio, ali nisu došli, ali manje više, ajde. Pa dobro. Mogu se onaj naknadno zamijeniti. Ma da. A kakav je on okolo i ovo? Pragovi ovo, je to dosta dobro stavio? Pragovi nisu znači protruli, ali su natruli, kako bih rekao. Krenuli, jel? Ja. To je njima mahana. Eto, i ovo tu, ovdje znači ove... Ja, gdje se diže ovo, to su sve znači ono, krenilo je, nije to, mora se on dići. Ja. Ali ja mislim kroz 2-3 godine da bi to bilo. Ja. Vidjet ćemo, znači, eto kad... Negdje ovdje sa strane, ne znam, negdje ima malo udarit, ali to ja. Ćeš ti vidjeti sjelicom sve okolo. S onu stranu, ja mislim negdje spao sa dizalicom. Hoćete ga vamo utjeramo u garažu, na svjetlo palju. Ne moram još snimiti. Ja. Ti ovo ne treba mi. Pa... Slušalte, čovjek. Hm? Slušalte, dobro. A, okej. Okay. Dobro je. Nije se lako stani, dok volim bende. A, šta ćeš? Ja volim se baro, tak da. Uklapamo se nekako. Dobro je, ovdje malo toplije. A? Malo je toplije. A ti si mi obukla, slabo vidiš kako se zna. Ne, on mi dao samo kameru. Dobro, a ti radiš? Nisam radio, sad bio ja kod kuće i onaj...
Ti si svaki dan ovdje jako dugo, ali? Pa budem do 5 do 6, kako kad ono. Kad pratim tvoje vide, ti budeš uvijek do 8 nekad. Pa budem, kad farbam nekad budem do 8. Odmah. Evo sad smo na ovdje isto, nismo na live, ali smo na mom YouTube kanalu. Aha, YouTube. I zapratite Asima, nemojte ljudi zajebavati. Znam da imaš. E, ovo ostalo. Ovo, ja ne vjerujem, nećeš moći popraviti. Iš, ovo je nešto bilo. To je skalo se. Ja, skalo se. Ti ako to i ne mogneš popraviti, sve jedno ne postanemo da idući put donesem drugi. Što želim još, ovaj, kad budeš računaj auspuh i ovo sve, vidiš da on malo nekako ovak radi. Nije on baš nekako dobro napraviti. Pa dobro, bazi, ovaj je unutra, ovaj je vani. Pa, ovaj znaš kako, vani, ovaj vak ide, ovak malo. Ovak. Ja hoću da malo bude vak. Da bude ravniji. Ja, da bude ravniji. Dobro, ajde ćemo to. Je li ja. To originalno ili je to neko stavljeno? To sam mu ja kupio, to je samo na šelnama. Aha. To je samo na šelnama, ali kad bude bilo, možda bi bolje bilo da se to zavari. Sad na šelnama. Ja, da bude fiksno sve. Aha. Ovdje ima, ma kažem, ovo je sve, kaže ove dijelovi koji ti budu trebali, tu je sve. Neki žabica za prozore, ove lajsne bočne. One isto želim da se odrade crnu visokog sjaja. Onda bude Hoglans što je kod BMW Shadowline. Aha. Ja. To je znači, imam ja negdje takav, isto kao ovaj naprijed, ovaj bubrezio. Sad su malo priljali pa sam to ne vidim. A hoćeš ovo znači da ti ide u sjajnu ovo? Tačno, sve. I ovo sve. Ovo, sve se to mora skinuti. Da, ovo se sve skidam, ja sam, ovo je oklata, ja. Ovo... I ovo, sve sam rezao, mogu si i ovo skidam. Ja, da. Ovdje imaš kao žabice, ja sam ti ponio par komada rezervni, jer one vole da pucaju. Ja. I da budem ovako, kako bi rekao, sve ovi crni elementi ne budu u toj hoplacu. Sve, ovo, primjera i čak i ovi detalji želim da budu tako, ovo, u crnom, sjajno. Ajde, dobro, možeš to nešto... Noga se zaštiti to. Pa, malo ćemo nešto zaštiti. Šta god vidiš, znači da je crno, ova isto ova slipa mora skidat, mora crno, ovo se mora u crno odraditi. Još jedna stvar, ne znam jel bih pisao, mora zaboraviš. Branici prednji i zadnji, oni imaju rupe ovdje. Želim da budu popunite. Kako misliš rupe? Da ne, da bude čisto. Da bude kako se zove clean. A koji je clean? Ovo? Ova, ovdje rupe nazad od tablica šta su. A to da, a kako štablice onda stavi? Imaju magneti. A to hoćeš, za lijep, ja. Pa onda magnete. Ja, magnete. Dobro. Znači ono da bude, kada ja stavim negdje, pošto ja idem često na te, kako bi rekao, susret automobila, aha, onda bi želio da ono, kad skinem tablicu, da on bude ono... Ja, puta, da nema ništa na sebi. Šta mi se sila, još jedna stvar kod tebe, zašto sam došao, ja sam inače zoraša. Ja, zoraša. Ja kad sam vidio, kad sam jedan put si na video ti rekao, kaže, mnogo majstora, ja sam već jedan puta kad imam majstora lakirao auto. Neću reći ko je, zato što nije dobro uradio. Ova. Keder. Zadnji puta je odlakirano do ovoga, zalijepljeno, ko ti kaže zalijepljeno, mnogo majstora ono zalijepi i to je to. Želim da se taj keder izvuče. Pošto, slušam, viš ovo. Kako ćeš ovaj keder skinti, evo sad ti spustiš staklo, nije bitno da uđe unutra. Sad ne znam kako je on ovdje... Ima ovaj spuj ovdje ili ovdje negdje ima spuj, zagrije se okolo i izvuče se. Ako ti slučajno se keder ošteti ili pukne ili nešto, ima se mora biti kupča drugi. Dobro. Jer to pizi, treba imati jedan vid rizika da sve što želiš ovo da se skine, odnosno se drugo stavi, postoji mogućnost da pukne. Neke stvari nije problem, ja to razumijem, nije problem. Ali ovo su stvari koje su puno izložene suncu, ovo na to što je više ispeklo i jednostavno porozno, ono da i ovako njegov nešto se raspadne. Apsolutno, razumijem. Zato i kažem, znači što god pukne, ja to razumijem, kažem. Neko kaže prodaje vozilo, kaže auto je u redu, ne trebaš ovo, ne trebaš ovo. Ja. Auto koja su stara preko 20 godina, većina sve gume se treba promijeniti. Pa, to je normalno, potrošni materijal, to i... Čak i plastika. Pa i plastika možda i više izmije nego guma. Tako da. Onaj, jer ona je na suncu izložena i onda ovo, recimo, evo sad krene skirati, ono, da viš ti kako to pukne, ba, to je čudo, jer ti se poslije diši da pukne. Da. Tako da, eto, u biti to sa sve okolo. Šta bi još nadao da nemam pojma. Ovo ćeš isto obojiti na crno. Pa dobro. Ovo, i onaj tamo. Ma ja. Vidiš da je
Da, u Mercedesu na Mercedesu je to isto batirao, nikad nisam svoj auto uzao da to opad vam. Tako je to na kraju, svoje bude najzadnje. Pa, nemam kad, eto, ja nemam kad, evo, odnio sam ono u Tanzijeru svoje gume zimske da stavim, pošto ću u Njemačku planiram, iću 25.6. sad u Njemačku, gore u Njemačku. U Odošuri gore, od žene, brat, živi, podo njemu gore za novu godinu. Posjetno. Ma ja u posjetu. E, imam jedno ozbiljno pitanje za rad. Odakle, ti tak znaš dobro njemački pričat. E, bio sam u Njemačku. Gdje si bio? U Hamu. U Hamu? Dugo vremena, je li? 4 godine. I 4 godine si naučio dobro njemački? Koliko imaš ti godine? Ja imam 34 godine. 34, eto, ja sam od 92. do 96. ono kad je ovaj glupi rat bio, da kažem, u Bosni. Bio sam u Njemačkoj, kod tetke i išao u školu gore i to, tad sam imao 10-12 godina. I naučio njemački. Za 4 godine ono je... Pa... Možda ono lijepo slažeš, mislim, pa, dijalekt ima ono. Ima. Ali zato, slažeš riječ lijepo. Pa nije, stvarno nije sad da se falim, ali znam dobro njemački govor. I trudim se ono što ja znam. Gledam njemačku televiziju i to, edukujem se ono, gledam stalno. Prije nego što sam krenuo s Euforom rad. To je bilo s tobom rad, zato što ti znaš i njemački. Pa jeste, je, ono, pa jeste. Normalno da je drago. Ne, Eufor, ali to je tamo. I to je bilo 2014. I kad je došao prvi Euforac koji sam ja, ono, ajmo auto rad, bio je BMW M3, coupe cabrio, odnosno cabrio je bio, ali je bio ono M3, onaj optik. I tijelo je iz crne u perla bijelu. To je prvi projekat bio za Eufor. I hajde, i on je tamo na cesti išao u radnju, nešto i vidi da mi radimo, evo meni, do you speak English, ako je, tamo vamo, ja kako god, ja gledam koji je, da vidim šta je. Kad ja vidim Austrije, ja rekao njemački, uj, kaj je, pa što, kaj ne govori, i njim olakšao. Kaj mogu ti ja to BMW-a dovući da ga uradiš? Rekao, može. Kad ćeš, kaže on, ja znam, januar, februar, hajde. To je bilo ovako 10. i 11. mjesec. I on se poravio, pa ne, pojma. Kad eti njega, kad ja došao, ja gledam ko si ti, a bio normalno buđe. Pa kaže onaj za ono BMW, rekao ja, fajn. I ja sam njemu da interijer radio, ima nigde Facebook slike tog BMW-a što mi radi. Bila je bijela to, a smeđa koža unutra, znaš kakav je auto bio. Onda kad sam njemu iz Elgeku, ima, to mi je već 8 godina, 9. Tad nisi ni snimao, da? Nisam, tad live, tad nije ni bio live, nisi mogu ni snimat live. I stikao sam i tad. I uradimo njega, i ja kad je očelo to auto u kamp, kad su vidjeli, oni nisu mogli vjerovati da se u Bosni može uraditi auto. Tako, oni misli da je on u Austriji išao pa uradio pa ga dovuku, ono, došao s njim na posao. Ja rekao, ne, u Viskom, gdje u Viskom, i onda su oni krenuli, i onda se krenuli za njih raditi, i ova, njihova auta, i kamione, i nešto nisam radio. Tako da sam, ali sam tad vidio, ne znam njemački, ja krenem, i bavu, konju, uči, vidiš da zaboravit će skroz. I kako sam ja s njima, kako su od meni dolazili privatna auta i to dovlačili, tamo vamo komunikaciju, i vratim se opet njemački. Sad je dobro, jer sad stvarno često radim s njima, sad radim i privatno, iz Austrije ljudi dolaze, koji nemaju veze s Bosnom, nema veze sa Euforom, znači ovaj džip, ako si gledao onaj live. Kako da nisam? E, što sam radio, čovjek je zaplakao. Znači on je kasnije, nije on tijelo, jer on je, ja sam njega pitao, mogu snimat, rekao ja, tako i tako, live će biti prenos, rekao bit će ljudi koji će gledati, neće se, rekao niko ništa, nemoj se boja, ali eto, to je meni jedna reklama, kaže on slobodno, nema, kao ništa, nema čovjek, 60 godina, nema on to. A vidio sam onaj zadnji, onaj je bio baš nekako pitul. Ma ja, i ja upalio live i to, i onaj, jer ja kad sam njega pokazao, kod kuće je on sjedio, on je plakao. Znači plakao je čovjek kad je vidio auto. Odakle je taj zadnji čovjek bio? On je negdje udaljen jako bio, jel da? Pa oko 800 km on odavde ima. To je Salzburg vjerovatno. Pa tako nešto oko Salzburga, ne znam, ali tu je negdje, ne mogu se sad sjetiti koji je. Pošto sam ja skoro imao 900 sada. 900 ste imao ovdje? Došli smo još 2 auta. Ne. 900. I eto on je onaj. I mi s njima, ja njima upalio, ja njemu da pokažem, eto on će doći sad, ne znam, u ponedljak, ono utorak. A u subotu mi sjedimo, kafu pijemo i zove on mene na WhatsApp, eto, jel auto, sve sad gotovo, ovo ono, pošto sam morao ga voziti električaru, bio mu stao alternator, jednostavno, srećan, ovaj čovjek izađe u susjed, ja mu ponedjeljak odvučem i on je to uradio odmah stvarno, a on je utrag dolazi. I sad on me zove, ja sam našao električara, naravno, brinio se čovjek kako će kući.
ističemo i tif i sve. Kad, ako ja sam, i ja mokrenim, bilo tamo auto na dizalci, ja mokrenim, ja ranim kad pođe plakat čovjek. I rekao, i ja sam im radnicima, evo, rekao, vidi, vidi kaj je bot, čovjek zaplakao kaj za auto. A čekao je pol godine da mu ga uzmijem. Znači, da ga uzmijem u rad, čekao je pol godine i onda sam ja krenuo na njega, onda tap, tap, tap. I onda ja sam sve fotodokumentaciju radio auta, šta, kako, ovo, ono, detalje neke. Čovjek oduševljen je bio, on je dao i momcima na kafu, odnosno nama, ja sam to njima dao i tako da. Mislim, gledam, trudim se da uradim posao koliko sam ja mogu, neko će bolje od mene uraditi neke stvari, ja ne mogu reći da neće. Ali ima nešto ću ja bolje možda od njega uraditi ili šta ja znam, razumiješ, mislim. To je posao koji ne napravi grešku, nije ni radio nikad, nikakav posao. Šta radiš ti? Radim u tvornici, kružni pila. Kružni pila? One za balvane, da, da. One testere, one da, ruke, testere, to praviš, ja. To je dobar posao. I ubodne pila isto. I ubodne? Ja. Ali to mi je bila ono Solinger marka najjača, ja mislim, jel? E sad ne znam da li je Solinger, ja radim za Leitz. Kako? Leitz. A Leitz, pa to je marka. Znam i to. A i ono Z, ono Leitz. Koji je logo, koje boje? E, ne znam, tada je bilo, a kad je to bilo jebo? Lista je boja. Je li sad ista? Ja. Onda si plava je bila. Pogodio je. Dakle, kompjuter se upali, išao je shut down pa da digne sistem, ono Windows XP. Da, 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 da. Mizi, mene svašta interesuje u životu. Nije samo mene da me auta samo interesuju. Mene interesuje mnogo što šta ovako uvezano za neke gluposti. Ima nešto mene interesuje. Škola mene nikad ne interesovala, fakultet, to meni to ne. Meni to, ko može učit svaka uča? Ili ti učiš školu? Šta? Učiš ti ono, jesi fakultetski? Ne, nisam. Onaj, ja... Vodim svoju firmu. Imaš svoju firmu? Ja imam svoju firmu, ja. A dobro, privatno znači. Kako? Privatno radiš, eto. Ja sam privatnik. Ne, ja oficijalno radim. Oficijalno imam prijavitu firmu. A ja svoju firmu. Ja svoju firmu. To, ja. Na moje ime. To se kaže, privatno. Aha, tako se kaže. Aha, nisam znao. Ja, moraš prije. A, ti bi sam privata do... Ich bin Einzelunternehmer. Einzelunternehmer, kako ne govorim? Einzelne. Bist du geboren in Deutschland oder ja, genau. Österreich? Ja, du sprichst aber wirklich gut. Wirklich? Na, wirklich? Heute war ein Elfer wieder Mann. Der wollte hier neben Nachbar, der will ein Interview machen. Wollte ihn jemals geprägt. Wollte, ja. Er wollte ein Interview machen und er fragt mich, Asim, woher kannst du so gut Deutsch? Das sage ich, ich war in Deutschland, so wie ich euch gesagt habe, vor 26 Jahren. Fische, mehr. Von 96 bis jetzt ist wie viel? 28. Ja, jetzt ist 24 und noch 4 Jahre. Vor 28 Jahren habe ich Deutsch aufgehört zu reden. Und ich sage, das ist nicht normal. Nach 28 Jahren kannst du so ein. Also ja, normalerweise vergisst man. Er sagt zu mir, Asim, Leute sind in Österreich oder Deutschland über 30 Jahre und leben dort alles, aber die sprechen nicht so gut wie du, obwohl du in Bosnien bist seit 30 in der Art Jahre. Aber so ist das. Aber sie spricht gut Deutsch. Also, du bist geboren, oder? Mhm. Ah, das merkt man so. Für 29 Jahre. Narod ovo vam neću prevojati, ali sam njegov zato nakon auta. Evo, rez, znaš, ja. Peki, ovo rez je. Stavljamo sa kaj ponovi. Dobro, to tako ide. Ja. Dobro, to je u biti to bilo. Šta imamo još da napomenemo, nemamo ništa. Nemamo ništa, imamo sve privatne stvari. Ti slobodno to uzmeće toga. Evo hoćeš mi kencajt ostaviti ili ćeš i... Moram mi poniti zato što mi auto drugi za posao prijavi nešto. To je. Ti to znaš kako vam ja to. Reksel, onaj, kencajt, znam ja kako vidi. Znaš, ti ste upela, ja sam sve. Nikakav nije problem, to onaj, ti skini i mi ćemo tamo to ostaviti. Onaj, ja sam, znaš što te pitao, zato što imam garažu kod oca Rahmetli, mogo bi ga tamo odvući. Džego doćeš ga vući. Pa vidjet ću ja ošepat ću ja njega tamo, nije to meni problem. Našlepo ja njega stavim, ne smijem bez tablica jer... Malo je nizak, ne znam kako će ti bit. Nije, u mene može. U mene pepoca uđe u radionicu.
solo, ti znaš to. Kad budeš to radio, vjerojatno ćeš možda skidati ove, kako se zovu, federe, gevinde. Gevinde samo nemoj, ono, da, kako bi rekao, slučajno prebojiš. Ja. Ja. Jer imaju ni brojevi, znaš, i sve, pa da ne mogu. Ovo ti je ključ. A. Ja. Tako da. Koji su gevinde na njemu? ST. A ST? Ja, to je od KV-a valjda nešto. Ja, KV-a. Ja. ST je to valjda nešto jeftinije od KV-a. A, dobro. Ali dobre su isto, jako. Eto. To bi bilo u ovom videu, jel' tak? Hoćeš ti Asime reći za kraj šta je? Šta da kažem? Reći da te ljudi zaprate. Da no, no. Nije onaj... Zapratite čovjeka, odnosno podijelit ćemo ovaj video, naravno ja ću podijeliti, dat ću meni svoj taj YouTube profil, jel' kako to se kaže već, jer nisam ja neki YouTuber, ne idem ja po YouTubeu plaho. Onaj, iskreno ti kažem, nemam ni vremena, jer tamo ne daju muziku, pa ne da ovo, ne da ono, ispod 18. YouTube je malo komplikovaniji. Postup previše strog, ja. Ja, previše strog. I tako da nisam na YouTube stvarno, a ovo, meni začas ja, evo, tu Facebook ja upalim, odradim i hajmo kući. Tako da mi lakše je to. Ali onaj, tako da, zapratite momka, njegov profil, a ja ću to svakako... Onaj, ništa, eto, mi se vidimo, da, u idućem videu, eto, to je to. Sve ono najbolje, čao. I don't know, I'm a playboy like Sinatra. See the evil eye every time we pull up. Talking about the fakes, but that's not us. You know you can call me Dundada. Baby, we gon' pull up to the opera. Baby girl, I know you wanna hit it, oh no. I'm a playboy like Sinatra.